Turistička organizacija opštine Stara Pazova već duže vreme nastoji da kreira suvenir naše opštine, kaže direktorka Dragana Zorić Stanojković. U tom smislu je raspisan i konkurs za najlepšu fotografiju. Kroz fotografiju hoćemo da pokušamo da nađemo nešto jako interesantno i specifično za našu opštinu. Izdvajaju se tu par nekih stvari koji su pomalo već prevaziđene. Ja bih htjela da napravimo neki malo spoj tradicionalno i moderno, da izađemo sa drugačijim suvenirima. Već duže vreme pričamo o tome, ali to je procedura koja traje. I pripremamo se, eto, kroz nagradni konkurs za najlepšu fotografiju, sad je krenuo od 28. maja, trajaće do 28. decembra. Ono što bi ja izdvojila, to da bi fotografija naravno trebala da bude napravljena na našoj teritoriji, opštine, pa gde god, bilo bi bitno, bilo bi dobro da, znači, oslikava i da bude karakteristično za naše teritorije opštine. Svakog meseca će biti nagrađene tri najbolje fotografije. Nismo izdvojili novac da bude kao nagrada, nego smo se potrudili da prikupimo dobrih, kako da vam kažem, sa drugih opština, naših kolega. Ja sam ih zamolila da vidimo šta je to karakteristično kod njih, šta bi oni nama mogli da ponude. Primjera radi, u Karlovcima dobili obilazak sa ručkom, u Novom Sadu obilazak opet grada, tvrđave, vožnja kajakom, isto tako kanu avantura u Krčedinu. Naši restorani su nam izašli u susret sa večerom za ručak, večera za dvoje, vinarija Kovačević koja će deliti vina, ulazak na bazene u Irigu, na naše bazene naravno, tako da je jako interesantno. Obilazak Beograda otvorenim autobusom. Fotografije u digitalnom formatu se mogu dostaviti lično u turističkoj organizaciji ili putem e-maila, a uz fotografije je potrebno dostaviti i podatke o fotografiji i autoru.